nedavno je čak ispunila ta prozivka, da kažemo, da si ti oralno zadovoljavala jednu bivšu reality učesnicu i to je rekao neko ko je bio sa tobom, je li tako? Je li to bio Filip Car? Bio je neki haos na tom TikToku, ali možda vam ti objasniš da zapravo nisi se oglašavala na tu temu, pa hajde da čujemo tvoju stranu. Pa, sve je istina. Ja sam bila sa Minom Vrbaški. Mislim, ja se od toga iskreno tada sam bila i nakokirana, i pijana, i umorna. Tako da, bukvalno ništa se ne sećam. Samo ni to da je car ušao. Mislim, a, car je ušao u sobu? Ma tako, je li tako rekao nešto sam čula? Pa kako bi mogao inače da nas vidi? Da joj ja oralno zadovoljam. Mislim, naravno pa je špionirao. Očigledno ima malo te voajerizam, fetiš. Dobro. I kako si ti reagovala kad je on uletao? Ne, ja se ne sećam ništa od odnosa. Ništa. Ali kad smo se sljedeći put srele sa Minom Vrbaški. Čekaj, ako se ne sjećaš, možda se nije dogodilo. Ma ne, meni je ona rekla, ti si meni jakevo. Tako da pretpostavljam da sam bila vrlo dominantna, pa ja sam više dominantnija sa ženama. I još ima moju haljinu, neku dizajnersku, ja sam zaboravila očigledno posle toga da se obučem. Tako da Mina zadrži, vidim da si sada smršala, pa možeš i ti da je obučeš. Dobro, a što se tiče Filipa Cara, šta bi njemu poručila? Šta da mu poručim? Da me zbog njega bolelo grlo. Dobro, ti se moraš da objasniš, znaš da moraš. Pa ja sam jedna vrlo grlata žena. Grlata. I to je bilo posle ovog snimanja spota sa Minom. Imali smo after kod mene. I on je bio već mnogo umoran, nije mogao sve da odradi. Pa sam ja uzela stvari u svoje roke, mislim u svoje usta. Njega se sećaš? To se sećam. Kako da nekad me bolelo grlo posle, još dečko me pita, posle sam bila sa dečkom, što te boli grlo? A ja kažem, pa prehladila sam se. Vidiš, zato ti mi sad nismo dali led. Bez leda pije, da, vod. Da. Znači, bila si i sa Filipom? Oralno. I mogu da kažem, mnogo mu velik alat. Tako da ja bi to 8-9 ocenila. Možda ako bi došlo do čega više, 10. Znači, on je baš pri samom vrhu. Vidjet ćemo, nismo još završili, ima još toga, ima još puno ljudi. Puno. Hajde, da čujemo. Ko je sljedeći? Dobro, došli smo do žurke zadnje. Ti si rešila da raskrinkaš sve. I zato evo mi tebi dajemo sada priliku da ti kreneš da rokaš po svima. Oću. Evo, posle žurkice, ja sam tada prvi put došla sa novim silikonim. I Gruja, naravno, nije mogao da se ubrzda kad je video te balone. Odmah zaboravio na Mino i došao ka meni, povukao me tamo iza nekog kamiona, mislim da. I tamo smo malo na brzinu. Šta je bilo na brzinu? Pa ja sam se malo sagnala, malo sam kleknula, svega pomalo, mešano na žaru. Znači ti voliš tako, malo si avanturistički nastrojena, znači voliš tako, ne biraš mesto i vreme, jel? Ne. Ja samo gdje mi se radi, ja radim. Ja sam čak ekshibicionista. A koje je najšarmantnije mesto na kojem si vodila ljubav? Pa gdje nisam ja vodila? Dobro, iza kamiona je isto. Iza kamiona. Ali da li ima neko još mesto koje kažeš, Bože, sutra kad razmišljaš to kažeš, strašno, gde sam to bila? Pa ja sam usred Beograda za nekim kolima i ovako kad mi je došlo, znaš kad ti dođe ovo. Kad ti nadođe energija. Da. Nije me ništa zanimalo. Volim neku to javnu priču, zato imam i ovo. Što to me baš loži da me gledaju. Da, zapravo to što je zabranjeno tebe to loži. A htjela sam da te pitam isto, osim reality učesnika,
neko sa javne scene, s kim si još bila sa javne scene, a da si čutala ja da nisi htjela da kažeš? Ja sam neke naslove na ovoj posljednjoj toj proslavi, da si ti imala nešto sa ša. Nisam bila sa ša, to iskreno. Vidjela sam neke naslove, ima nekih fotografija da nešto pričate, šapućete nešto. Ma, šta ću? Ja sam vidjela one snimak sa Ivanom Marinkovićem. E pa, Ivan Marinković. Mm-hmm. Ja sam njega samo malo tešila. Čula sam za ovo prevaro, pa smo malo zaigrali. Mislim da su ga moji baloni baš razveselili. Ko još od reality učesnika? Ja sam sada međunarodna zvezda. Međunarodna? Da, pišu mi viralna si u Indiji, tako da možda ću sada da idem tamo malo. Jesi bila nekad s nekim Indijicom? Možda ću biti. Sada ću iti u Indiju da vidim da li ima tamo nekih moćnih muškaraca. I da se isprobam u Bollywoodu, da budem još bollywoodska zvezda. Šta fali? Što da ne? Mlada si, lepa si, imaš želju, što da ne, samo teraj napred. Htjela sam da te pitam, da li je u tvom slučaju neophodno da muškarac ima novac da bi bio s tobom? Ili može da dođe u obzir i neko ko nema novca, a da ti iskreno voli? Pa iskreno, ja bi sada najradije imala odnos sa nekim debelim, ružnim muškarcem, recimo, koji ima velik alat, recimo Miki iz... I da ja idem tamo cela lepa, fina, nabuđena, i da se ljudi ispitaju, pa kako je mogao ovaj ružni da dobije ovako? Sigurno je bogat. Kako ti znaš kakav on ima alat? Pa vidjela sam. A kako si vidjela? Pa... Da me može njen čovjek čovječ imati... Ma vidjela sam samo preko veša. Preko veša. Volio je on malo onako da proširi noge, da se vidi. Dobar malo, dobar malo. Dopada se Miki Đuričić, znači, za te sad scene. Dopada mi se, dobro. Ja bi ga probala. Sigurno bi bilo. Koga bi još probala? Koga bi još probala, a da nisi, a da ti je želja? Ako kad legneš da spavaš, pa ti maštaš o njemu. Ja maštam o sebi. Da, znala sam što mi kažeš, ali eto, koga nisi još probala, a voljela bi? Pa ja sam skoro sve probala. Stvarno. Da li možeš da nam kažeš... Svi su me punili. Eto, svi su te... Napunili. Aha. Napunili, kad smo kod toga, pa možemo i da krenemo. Pozitivnom energijom. Da. Da. Tako. Pa imam i pozitivna iskustva. To je najvažnije. Naša si pozitivna. Da, bila sam, na primer, i sa Vajvajem. On je malo mlađi. Dobro. Mamica voli mlađe ponekad. Staro mlado, kako mi dođe, kako veter dune. Da, šok je izazvalo i to što si rekla da je najstariji muškarac sa kojim si bila imao 73 godine. Nekako tako, ali iskreno nije mu se više digao. Iskreno, to je bio više platonski odnos, on je volio mene malo da gleda, da gleda moje nokte, imao fetišno nokte i tako. A najmlađi 19? Punoletan, punoletan, nije maloletan. Nisam bila sa maloletnimi. Da, bili su naslovi da si bila sa maloletnim, ali tako? Pa si ti onda to demantovala na Instagramu, da. Tako je, tako.